Dobro večer još jednom, dragi navijači Crvene zvezde. Posebno mi je zadovoljstvo da mogu po prvi put da delim kadar sa jednim od mojih omiljenih mladih kolega, Vladimirom Kovačevićem. Vlado, dobro večer i dobrodošao u studio Crvene zvezde. Bolje te našo, mače, brate moj. Dobrodošao na Zvezda TV, dobrodošao na Marakanu, dobrodošao svojoj kući. Kako ti se čini ovde kod nas u studiju? Prvi put si gost na Zvezda TV-u i nadamo se još mnogo puta ćeš biti. Vrlo lepo, vrlo, vrlo lepo. Samo bih ti to rekao. Ne, super je stvarno. Došao sam onako malo umoran sa snimanja ovakav, onakav. Razmišljao sam kako li ću da se, znaš, osjećam kad dođem, da li će budem obično kakav sam. Kad se ti ja družim, onda si me ti proveo po stadionu malo. Imao sam jednu vrlo onako privilegovanu turu, tako da sam sad sjajno. Hvala ti mnogo na pozivu i na tome. Hvala tebi što si se odazvao pozivu i hvala ti puno što si svog veoma gustog rasporeda izdvojio vreme da nam se priključiš ovde. Iz perspektive navijača, s obzirom da si ti vatreni navijač Crvene zvezde od rođenja, mogu tako slobodno da tvrdim, ovo je televizija, Zvezda TV jeste mali korak za klub, ali svi veliki klubovi imaju takvu instituciju u svojoj velikoj fudbalskoj porodici. Zvezda je sigurno jedan od najvećih klubova u Evropi, a i na svetu, naravno. Kao navijač, sada ćeš imati priliku i da vidiš život kluba uživo na našem kanalu. I kakve su uopšte impresije sada kada može to da se dešava i koliko uopšte stižeš, s obzirom da ti je televizija srodna oblast i jedan deo posla od koga živiš i kojim se baviš, kako gledaš na ceo koncept Zvezda TV-a? Pa na koncept Zvezda TV-a gledam... Na koncept Zvezda TV-a gledam tako da mi se veoma dopada kako izgleda, veoma mi se dopada to što si baš ti taj koji je pokretač čitave mašinerije ili bar jedan od njih. I mislim da je to neophodno zato što je danas takvo vreme da su mediji preuzeli potpuno primat u prodaju i plasmanu sadržaja. A kako bi naš veliki klub, svoj sadržaj plasirao na najbolji mogući način, važno je da se neko time bavi, tako da kapa dole. Hvala ti veliko na komplimentima. Misija, jedna od glavnih misija zapravo Zvezda TV-a jeste da one manje poznate sektore kluba, to su pre svega naš omladinski pogon i naši veterani, naše bivše Zvezdine zvezde, koje nekako posle svoje karijere ne budu toliko u žiži fudbalske javnosti, ne prepustimo zaboravu, nego da možemo da i o njihovim životima i o njihovim angažmanima i radu obaveštavamo navijače širom celog sveta, širom zemaljske kugle, i zaista su dobre kritike i dobar je odziv i ljudi dosta gledaju naš kanal, što nam je izuzetno drago. Ovom prilikom, kada smo već pomenuli omladinske kategorije, ne znam koliko znaš za informaciju da su skoro sve omladinske kategorije jesenji prvaci kao i naš prvi tim. Naravno, omladinci su se izborili za dalje plasman, izašli su iz grupne faze kao drugi u grupi i igraju i na proleće najelitnije evropsko takmičenje. O rezultatima kluba i koliko stižeš da pratiš Zvezdu od svojih mnogobrojnih obaveza i kakvo je tvoje viđenje na sve novosti koje se dešavaju u klubu? Pa vidi, stižem. Znaš kako stižem. Jeste okej, ja dosta radim i to sve, ali pravo ti kažem, za omladinske kategorije nisam toliko bio upućen da su baš svi prvaci države. Za omladince, kako se kaže, omladinci su ovi iza prvog, ovi klinci što su bre u LŠ sad, što su se plasirali dalje. Za to znam, za to svaka čast momcima, pogotovo pošto znam koliko su oni imali, koje beše bilo tekmo, nešto su to tehnija primili, da li 10, koliko su, ne znam, 9-1, da li su posle pobedili u Beogradu. I brate, iz toga se izvučeš i prođeš dalje. Tako da svaka čast. Ne znam šta si me pitao, mimo toga... Što se tiče uspeha prvog tima i titule jesenjeg prvaka. A to je, mislim, ne, znaš kako, vidiš, zaboravio sam to iz razloga što je to meni neupitno. Znaš, meni to nije meni sad kao... To je nešto što se podrazumeva, prosto. To je naravno da je tako. To je sve normalno. To je sve normalno, da. Naravno, Crvena zvezda jeste veliki klub u kome čak i nerešen rezultat se smatra neuspehom i samo su šampionske ambicije aktuelne. Nadamo se da će tako ostati i do kraja sezone. Milo je ostavio Dekiju Stankoviću
prednost od mnogo bodova, ostavio mu ju legat da dobije večitog rivala i ostavio mu ju legat da osvoji konačno tu titulu kupa na koju dugo godina čekamo. Eto, kakva su tvoje očekivanja što se toga tiče? Ja nemam očekivanja, ja sam samo vrlo, vrlo srećan što je nakon Miloja koji je napravio toliko uspeha došao baš Deki Stanković. Iz razloga što Deki Stanković nije neki izanđali sredovečni trener, da ne uvredim nikoga, ali Deki Stanković je po mom mišljenju apsolutno nešto što je bilo ono spot on. Čovjek je pun je gasa, obožava Zvezdu, deo je Zvezde, čitav život, legenda je. Nema veze što, bar po mom mišljenju, laičkom naravno, nisam ja sad neki stručnjak pa da nešto pričam, ali bar po mom mišljenju je najbolji mogući potez to što je što svoju profesionalnu trenersku karijeru započinje kod svoje kuće. I ne sumnjam u uspeh i mislim da je pritisak koji je na njemu dosta drugačiji u odnosu na pritisak ostalih srpskih trenera koji su dolazili ovde, zato što je to bio jedan šablon, znaš. Onda kad ti dođe Deki Stanković, za koga ti navijaš čitav život, moraš da gledaš drugim očima, pa realno. Da. Tako da mislim da je to najbolji mogući potez i novogodišnji poklon za sve nas zvezdaše. Mi se radujemo da taj poklon bude najlepše moguće prirode i da još dugo godina slavimo velike uspehe i titule Crvene zvezde na čelu sa šefom struke Dejanom Stankovićem. E sad, kad pričamo o perspektivi navijača, ti i ja smo ne malo puta posmatrali utakmice sa tribina stadiona Rajko Mitić i to su bila poprilično... Intenzivna iskustva. Intenzivna iskustva, da, to je možda najbolji termin koji možemo da upotrebimo. Naravno, gledali smo i kvalifikacije za Ligu šampiona zajedno, baš prošle godine, to jest ove tekuće godine, ali ja sam već u novoj, tako da je to već prošle godine, sad prošle sezone. Rezultati možda u Ligi šampiona ne oslikavaju pravo stanje snaga na terenu. Nekada su to bili i ubedljiviji porazi od onoga što je Zvezda pokazala. Pokazala je jedan dobar evropski nivo fudbala. Pričalo se puno u štampi, u pisanim medijima i na portalima na internetu da je taj materijalni faktor presudio, da su to mnogo skuplji igrači, da je to neka druga kategorija, pogotovo mislim na Bayern i na Tottenham. Moje lično mišljenje je da to nije baš tako, da su naši fudbaleri ušli možda sa malo više respekta u sve te utakmice protiv evropskih velikana, ali da su pokazali da su dostojni protivnici u tom smislu, pa eto, želeo bih da čujem i tvoje zapažanja na tu temu, pošto znam da si to ispratio poprilično zdušno i onako srčano si učestvovao. Zdušno, pomno, srčano i opet vrlo intenzivno. Znaš kako, mislim da je ove godine u Ligi šampiona sve što se dogodilo je bilo potpuno realno da se dogodi. Iz razloga što mislim da nije realno da naš klub toliko, kako sad ovo ti formulišemo da to čestito zvuči, jesu pare problem, znaš. Ti klubovi imaju takvu strukturu i toliki novčani obrt i toliki jedan marketinjski taj moment da to se vozi već godinama, čoveče. Mi smo tek prošle sezone nakantali Liverpool posle 20 godina od neke zapravo velike pobede. Imali smo i velike pobede, nije to sporno, ali ovo je pobeda nad dolazećim evropskim šampionom. I sada verovatno i naravno svi mi navijači želimo da to tako ostane i da se mi vratimo da se vrate dani, slavni dani naše prošlosti, ali nekad mogućnosti i želje nisu isto. Jednostavno, nemamo mi para da zadržimo čitav tim, ali kad kažem čitav tim, ne da nam ostanu igrači, nego da ostanu zadovoljni, da ostanu u formi, da ostanu nepovređeni, da ostanu nepopljuvani od strane drugih navijača, da ostanu u svojim mindsetovima baš tu gde jesu. I prosto, realno je bilo da se ove sezone desi nešto, eto, malo slabije. Ali ako pričamo baš samo o ovoj sezoni, mislim da je to sad bio i taj novac i splet okolnosti, jebi ga, naš, bez jebi ga. ne znam, nisam pametan. Pobeda nad Olimpijakosom od 3-1 mi je ono kao dala nešto kao okej, može, i onda su nas sasekli. I iskreno ti kažem, mislio sam da ćemo da pobedimo u Atini. Čak sam i odigrao na dva tiketa.
Da, dosta dobro sam odigrao bio, ali desilo se šta se desilo. Jednostavno ne može, mi smo bre Srbica, šta, ne možemo mi da i dalje se borimo novčano sa tim svim ljudima. Znači, nama dođe neki čovek iz neke lige, možda na obnovu karijere koji je bio čuven ili dosta dobar ili talentovan, ili neki osrednji igrač koji, mislim na ljude preko koji dolaze, naš, koji onako, eto, pa da vidimo šta to može da se dogodi. I, ili superligaši. I onda sad ljudi očekuju od tih igrača, ja ne kažem da su oni loši ili loši od ne znam čega, ali to su definitivni ljudi koji u svojoj glavi nisu nabaždareni na ono na što su nabaždareni igrači Bayerna i Tottenhema, to je, ok, ja sam sad u Bayernu, sljedeće je Barcelona ili Real Madrid, ili, razumeš, prosto čitav taj mentalni moment im nije isti. Što sam rekao, mislim, mi smo Srbica samo, još uvek. Spomenuo si tu utakmicu s Olimpijakosom i tu veliku pobjedu koja je izuzetno značajna, koja Zvezdu svrstava u sam vrh evropskih i svetskih klubova gde Zvezdi zapravo i jeste mesto. Tako je. Jer bez obzira ko igra za Zvezdu, dosta se pričalo i o tome u fudbalskoj javnosti, da je možda igračima u nekom trenutku falilo motiva ili da su bili zbunjeni infrastrukturom, veličinom svega toga sa čim se susreću. Mi se apsolutno nadamo da će u budućnosti ta iskustva koja su imali u takmičenju, najelitnijem evropskom takmičenju, biti nešto što je svakodnevica za njih i da ih neće iznenađivati u budućnosti. Upravo to jednostavno. Mada ja mislim da to čak nije ni kao da su, da su zbunjeni, nego brate, neki timovi su prosto bolji, osetno bolji. Znaš, i meni je to u redu, prosto da je neki tim bolji od našeg, ali kada ti vidiš da ovi naši izginu na terenu, u redu je, slavimo i posle poraza od 6-0. Pevamo najjače od posle poraza od 6-0, razumeš? To i jeste bio jedan od komentara baš naše kapitena Marka Marina posle te utakmice sa Bayernom kada su došli na sever da se pozdrave. Rekao je, mi izgubili 6-0, oni dalje pevaju. Utakmica protiv... Da se odmah ogradim, nisam bio na toj utakmici jedino i ove sezone, ali s obzirom da, na to da idem godinama, jasan mi je moment potpuno ovaj toga. Ta utakmica s Olimpijakosom, pogotovo u Beogradu, je bila velika pobjeda za Crvenu zvezdu i znamo svi šta znači kada se napravi trijumf u najelitnijem evropskom takmičenju. Tu utakmicu si također ispratio. Zašto te pitam? Jer si bio i u Pireju i pratio si revanš meč, to je posljednju utakmicu Ligi šampiona, koja onako moglo bi se nazvati nesrećnim fudbalskim okolnostima ili nekim propuštenim šansama. Generalno nam je cijele ove godine takmičenje u grupnoj fazi Ligi šampiona prošlo kroz tu reč nesrećne okolnosti ili kako god nesreće. Pa, moglo je sve da bude mnogo srećnije i mnogo drugačije da su se iskoristile neke šanse u pravom trenutku, ali opet da ne prebacujemo sada pritisak na stručni štab i na igrače koji su već to ostavili za sobom, da se bavimo samo nekim uspesima. Što se tiče te prve utakmice protiv Olimpijakosa i te velike pobede, u kakvom ti je sećanju ta magična noć ostala? Prve utakmice? Da, ovde na Marakani. Sećanje je dosta maglovito. Iz okolnosti, jel? Sad šalo na stranu, pa bilo je dosta napeto, ali smo poštovali, zašto sam rekao napeto, zato što ću posle da se ne dovežem na to. Onako, svi smo jako želili da pobedimo. I Olimpijakos je krenuo malo bolje u utakmicu. Kako je sve to odmicalo, tako se menjala atmosfera na stadionu, ali ne i bratska struktura navijanja koju su naše vođe postavile, što znači da zviždanja... Oprosti. Što znači da zviždanja njihovim napadima i sve to što generalno svakom drugom klubu pakuje, s naše strane se braći pravoslavni ne pakuje. I mi smo na kraju onako u vrlo jednoj korektnoj, a opet onako, dosta napetoj, krvavoj, intenzivnoj atmosferi. Pobedili 3-1 i bio sam jako srećan i proslavio sam to. Ne sjećam se gde, ali sam proslavio, svakako. Dok je u Pireju, moram da ti kažem, da se nadovažem, bilo drugačije. Žurka koju su Grci priredili pred utakmicu je bila bomba, to je stvarno bilo ono, svaka čast, momci kapa dole, ono, u hali tamo, i košarkaškoj, fantazija. Ali, na stadionu baš i nije bilo tako. Znaš, nekako
Prvo, ja sam dobio karte preko mog drugara Nikole Milutinova koji igra za Olimpijakos, koga ovim putem pozdravljam. Ali smo mi dobili karte gde su samo Grci. Znači, nas trojica sedimo i oko nas su samo Grci. Ovde je, na primjer, taj Gate 7. Mi smo u Gate 9-u. I sad u Gate 7 neki su naši, neki su njihovi. Tu je onako grupno to navijenje, to lepo izgleda. A mi smo samo među Grcima i onako su dve veze, to su braća naša, desete, pozdravljamo se mi, sve je super. Prvih 5 minuta utakmice ono kao Zvezda, Olimpijakos, Zvezda, Olimpijakos, ono njihovo, Olimpijakos, mi svi zajedno, rekao, to super sad. Kad je krenulo Borazeru, Malakaja, Malakija, Mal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 
Ne, ne, al majke mi, sam gledam, rekao, šta je Grcima, čovječe, kao smo mi neka braća, pa smo, znaš, brate, zviždali sve ovo, ono, ja gledao sam na njihovu tribinu, ovu glavnu, na Gate 7, tu nije bilo toga, ali s druge strane, svi ostali, nazvat ćemo ih simpatizerima, su čitav stadion, ono, nije se baš lepo poneo, znaš, i bratski. Razmišljao sam da li da kažem ovo, ali sam rekao, zato što jednostavno hoću da kažem ovo, ne da bih pljunao Grke, nego da bih rekao kako smo mi stvarno jedan ozbiljan klub i ozbiljna institucija po pitanju zvezdaštva i navijaštva. Znaš, ono kako su se oni ostili na Marakani je zaista mnogo drugačije od onog kako smo se mi ostili tamo. U svakom slučaju je privilegija svakom timu da dođe na stadion Rajko Mitić i mi smo i poznati po gostoprimstvu i po bratskom navijenju, ali kada su tako velike utakmice sa velikim ulogom, tu je naravno rezultat na kraju i nekako jedan od motiva koji pokrene tu emociju da ti zapravo prelomiš u određenom momentu i navijaš za svoj klub, želiš da pobediš tu noć, svi su želeli pobediti. Naravno, naravno, apsolutno, ali nekako mi to radimo lepše. Nekako smo mi to šmekerski obavili, znači nije bio nijedan zvijezduk, nije bilo ništa. Konstantno su se pevali iz Zvezdine i oni pijaju sve pesme. Ja sam u jednom trenutku kad se lomio rezultat, povela se neka njihova pesma i ja sam bio fuzonom, brate, okej, okay, jesmo braće, ali daj da bodrimo ove naše, šta je ovo. Nema veze, pobedili smo, ali sve vreme je bilo vrlo nekorektno, evo, stvarno bratski. Dok vamo je bilo 2-3 puta Zvezda, Olimpija, Kosić, ostalo Malaka, Malakija. Mm-hmm. No dobro, mnogo smo vremena dali ovome, ali pa to je u žaru jedne sportske fair play borbe, pa neka pobedi bolje. U principu, jako je retko videti i takvu vrstu saradnje navijača. Naravno, apsolutno. Još jednom ću da se vratim na ovo od pre, da je stvarno njihov doček za Delije bio fantastičan. Tako da. Što se tiče, evo, dotakli smo najprimamljiviju temu, s obzirom da si ti odrastao na severu, mogu tako slobodno da kažem, na severu i na Novom Beogradu u Blokovima. Prva utakmica, od kad navijaš, ko te je prvi put doveo na stadion, sa kim najradije gledaš utakmice? Joj, prva. Koja je prva utakmica bila? Možda neki derbi. Mislim da je bio derbi. Da, definitivno. Ne, razmišljam se da li je bilo derbi ili neki Lazio, ali mislim da je bio derbi. Samo ne sjećam se koje godine. Dobro, ali sigurno se sjećaš u kakvom ti sjećanju ostala ta prva utakmica, to prvo iskustvo sa stadionom. Ostalo je u najboljem mogućem sjećanju. Pobedili smo, ne sjećam se koliko je tačan bio rezultat. Mogli mi je to potpuno. Potpuno mi mogli. Ono što pamtim je da sam prvi put sam došao na Zvezdu protiv Vojvodine, kada je to bilo, finale kupa. Ali to nije bilo na Marakani, to je bilo na JNA, ja mislim da se to igralo i da je Đokić dao gol. Tad sam sam kao prvi put došao na tekmu, a Čale me je vodio kad sam bio baš mali, ali pokušavam da ga izvučem odavde koji je rezultat bio i kad je bilo, ali ne vredi. Ali ako sam dobro razumio, dakle Čale te je... Čale onako... me je prvi put doveo na stadion, nego sad sam baš, daš, kako nisam promislio o ovom pitanju, čoveče, sad sam se... Iznenadio sam te, ja malo, da. Vratio sam mu neke dane, baš male.
već dajmo dalje. Ali svakako, svakako je, dakle, ljubav prema zvezdi nešto što je porodična tradicija i dobro. Ti si nekako u sličnoj situaciji u kojoj sam bio i ja, da nije baš... Dobro, ti si malo ekstremniji ovaj, ali dobro, malo je reći, malo ekstremniji. Ali nije se baš dovodilo u pitanje izbor strane u tom smislu? Ne. Nije. Jedno vreme, kad sam bio baš mali, 4-5 godina, mi je burazer od tetke je nešto tu za Partizan navodio, ali sam ja to prozreo vrlo, vrlo brzo. I jedan tadašnji isto drugar jako dobar iz vrtića mi je isto tako, ali ja sam to vrlo brzo spakovao sa strane i shvatio šta treba. Odabrao si svoju stranu. Pa da. Sad, neka od najdražih pobjeda, evo, ne bih voleo da ti ta iskustva iz ranog djetinjstva budim, ali eto, možemo i neku skoriju pobjedu. Neka od najdražih pobjeda Zvezde kojoj si prisustvovao kao navijač i da li pamtiš atmosferu, možda neka od najdražih koreografija koju si zapamtio za sva vremena? Koreografija? Čekaj. Zaboravio sam, jel Hrabro bila, sjećaš se koreografija Hrabro? Kako da ne, to je prva Liga šampiona. Kad je to? Prošle godine je to bilo. To je bilo fantastično. Ali najdraža pobjeda, bar meni, je 3-2 u derbiju Milivojević, Milijaš i ko je dao onaj gol bio? Zaboravio sam. 3-2 smo ih dobili posle preokreta. Mrvo Jovanović je dao autogol, pa je onda dao Kasalica, izjednačio, pa zaboravio. I onda Lazar Marković ili Mitrović, ne sjećam se. I onda, brate, ne znam je sećaš tog gola, Milivoje uzima loptu i hoće da je pukne. I Saša Ilić ga pokosi po nozi. I da ga nije tako pokosio, ona ne bi ušla. To je bilo 2-2 i onda je Milijaš dao neki suludi gol glavom kad je kamera snimala Mudrinskog, pa su mislili da je on dao. Milijaš ga je fenomenalno kako ga je podbobio. I to je bila, po mojom mišljenju, prva onako važnija pobjeda posle mnogo godina. Znaš, dobijali smo mi njih ranije, tipa Kaludjerović 1-0 ovde, to ono kad nismo znali za pobedu uopšte, znaš, to mi je isto bilo drago, ali kad smo baš krenuli da ih kantamo jedno vreme, to je bila ta od 3-2, ja mislim. To mi je definitivno najdraža pobeda i naravno protiv Liverpoola, taj osjećaj nikad neću moći da zaboravim, to je... Ne možda da kažem. To je verovatno nešto što se nadoveze na moje sljedeće pitanje, pošto sam ja bio isto na toj utakmici, jedna od možda najboljih atmosfera na stadionu i najčarobnijih noći koje smo doživjeli kao navijači Crvene zvezde. Kada već pričamo o atmosferi, nemalo puta si bio i učesnik samih koreografija na severu, jedna od onih kockica koja se podigne da bi sve imalo svoj smisao. Kakav je osjećaj to kad odeš sa drugarima na stadion, pa se sada proba koreografija, upevavaju se pesme pre utakmice, dođe se 2 sata ranije, vijaju barijaci ispred. 5 sati. 2 sata ranije, sad dolazim, 3. Ne, kad je Liga šampiona dođem, uvek negdje oko 2-3 već oko stadiona, pa se tu pušta muzika iz kola. Svi rituali koji mogu da se ispune, pošto sam ja pun njih kad je Zvezda u pitanju. A kad sam, mnogo govorim kao da sam neki poluprosečni pevač, ali dobro, neće mi to niko zameriti. Kad sam bio klinac, sam dolazio stalno mnogo ranije na stadion kako bismo ono, znaš ono kad dođeš sa starijima pa kao nameštaš ovo ili ono, upevavaš pesme i postavljaš koreografiju. Mislim, svakako lepo iskustvo, lepo je to proći, zato što onda ti si deo čitavog tog cima, ti si deo čitavog događaja koji je tu kako bi sve bilo kako treba. Kako bi ti igrači doživjeli ono što kažu da ne može da se doživi dok ne izađeš na teren. Evo, ti mi sad čitaš misli, mi smo imali priliku pre ove emisije, ti si imao to ekskluzivno iskustvo da se spustiš noću na stadion Ajko Mitić, da izađeš na travnatu podlogu. Hvala na tome još jednom. I da vidiš otprilike kako to sa centra terena izgleda i koliki je to prostor. Publika je svakako 12. igrač našem timu uvek i daje taj pozitivan vetar u leđa.
mnogo puta se pričalo i o famoznom tunelu i o tom ulasku na teren i o tome kako nikome na Marakani nije lako. Šta misliš, koji je to faktor koji naše Delije vodi do toga da budu toliko prepušteni toj atmosferi nekoj katarzičnoj koja se zapravo prenosi na teren u pravom smislu? Užasno je teško pričati o tome, zato što bi, siguran sam, svaki navijač svakog kluba mogao na neki način da priča o duhu, navijačkom duhu svog kluba, ali ja stvarno, pošto volim da putujem i volim da obilazim stadione i kolekcionar sam dresova i obožavam fudbal i mimo glume se baš onako pratim, baš se bavim, znaš, i stvarno nigde nisam sreo nešto kao što je kod nas. Verovatno ću, kada budem išao, Bože zdravlje, u Južnu Ameriku, da neku sličnost tamo pronađem, ali iskreno ne može to da se objasni. Prosto takvi smo. Tako smo nacija, tako i... Da je to deo našeg mentaliteta? To je deo našeg mentaliteta i to je taj jedan fatalizam koji svi mi imamo. Je tu okrenut najkonstruktivnije moguće. Znaš, fatalizam, kad kažem to, mislim i na Zvezda pukne 4-0, opet se pominju dugovi, opet se pominju budalaštine, opet se pominju neke ružne stvari, zato što je to novinarski fatalizam. Zvezda dobije 5-0 ili koliko god da dobije nekog, nebitno. Neke su druge priče, znaš, prosto duboko ukorenjeno našem narodu je to da budemo fatalistički nastrojeni. E sad, to je divno za ovu našu navijačku priču. Tako da mislim da je to. Što se tiče našeg mentaliteta i, evo da kažemo, svi osjećamo neku sličnu motivaciju kada igraju klubovi za koje navijamo. Izvini što te prekidam, ovo sam rekao iz razloga što... Hoću da kažem da je igračima, siguran sam, mnogo, mnogo, mnogo teško i da ljudi to generalno ne kapiraju, već imaju samo ili pohvalu ili osudu. Nemaju nikakav moment poistovećivanja i suštinskog razumevanja njih. Tako da zbog toga sam... Da, možda ima tu i toga kada je loš rezultat, onda je sigurno osuda, a kada je dobar rezultat, onda kao pa to se i očekuje. To su hvalospevi, mislim, to je ili to ili to. Da. Izvini, prekidam. Ima sličnosti i razlike ne samo u navijanju, nego i u samoj fudbalskoj igri između umetnosti, to jest posla kojim se ti non stop baviš, s obzirom da je umetnost, bilo da je to glumačka umetnost, muzika ili primenjena umetnost, nešto što je način života i što ljudi, umetnici, to 24 sata rade na tome, dakle tu nema radnog vremena. Kao što rade i sportisti, oni sebi ne mogu da dozvole sve što drugi ljudi mogu da dozvole sebi, ni dan pauze, ni odmora, ni neke ventile. Dakle, programirani su potpuno za te neke bliže ciljeve koji ih čekaju, pogotovo kada uđeš u ritam igranja sreda, subota, sreda, nedelja, ti na svaka tri dana igraš utakmicu, ti na svaka dva, tri dana igraš predstavu ili snimaš. Dakle, podređen ti je život tvom profesionalizmu. Ali da bi iz profesionalnih poriva uspeo da podigneš svoj posao na nivo umetnosti, šta je taj X faktor koji je neophodan da bi napravio umetnost od neke tako obične i podrazumevane stvari? Pa, biti u tome i ne podrazumevati je. Upravo to. Upravo to je, bar po mojom mišljenju, suština. Samo biti istinit. Ništa više. I davati svoj maksimum. Tako je, tako je. I meni, ja sam uvek povlačio te paralele između fudbala i glume, zato što je vrlo slično. Znaš, tvoj posao je dat na sud, na javni sud. Znaš, to je baš zajebano. Tvoj posao je dat na javni sud nekome i ti sad si na tome. Ti sad tu, ono, ko da te nosi neki narod ili te gazi neki narod. Znaš, vrlo je to sve zeznuto. I ovaj, znaš, ne volim kad ljudi kažu, a ti si glumac, bole te ovo, a te jura devojka, ili isto tako kažu fudbaleru, a ne znaju da ja, ukoliko sam normalan čovek, moram da pazim o svemu tome i sav taj moment čitave te kontrole i profesionalne strukture mene dosta iskonzumira. Isto tako ne znaju da fudbaleru, trener uzme 11 uveče telefon i obrok mu je onako
dosta limitiran i shodan dijeti na kojoj je naš. Tako da ljudi podrazumevaju generalno, a ne znaju kako je zapravo u tome. A ko je po tvom mišljenju umetnik fudbalske magije? Ko je tvoj omiljeni fudbaler i ko je uspeo to da podigne na nivo umetnosti? E, vidiš, moj omiljeni fudbaler nije najveći umetnik, ali ali je po mom mišljenju umetnik, to je Frank Lampard. Znaš, centralni vezista, daš 312 golova je dao. Moraš da imaš nešto u glavi. Ali po mom mišljenju najveći umetnik ikada, najtalentovaniji zapravo fudbaler ikada je Ronaldinho. Znači, super, Messi je najveći, Ronaldo je najveći, ali ovaj je najtalentovaniji. Ne smemo da propustimo ni Ronaldo zubu. Naravno, ali to su te glavice, to su, oni igraju fudbal, oni se zezaju, znaš, to je Marko Marin, on igra fudbal, čoveče, znaš, on nije onaj što je došao na trening jer ga je Ćale gurno i rekao, e, sine, prvom do sebe, dobre su pare u fudbalu. Znaš, nego ti ljudi zaista igraju, ono, mi se veselimo zbog toga. Znaš, došli smo na utakmicu kako bismo videli, kako bismo bodili naš tim, kako bi, Bože zdravlja, naš tim pobedio, ali kad neko nekom provuče kroz noge, to se i padamo, razumeš? To su ti ljudi koji kapiraju taj moment publike i loženja i svega, imaju neku dalju dimenziju od samog kretanja, šutiranja i tako dalje. Jel misliš da je više umetnika u timu neophodno da više publike bude na tribinama? Ne, kad je mnogo umetnika u timu, onda je to mnogo lepo i besmisleno. Ali jeste, umetnik nije tačan, on mora da ima ove tačne oko njega koje mu drže strukturu. I ukoliko je dobro drže, onda će onda svoju umetnost jako lepo razbacuje i širi. To je obično desetka jer je prosto pozicijono tako. To znači da su rezultati presudan faktor da više ljudi bude na stadionu? Da više ljudi bude na stadionu, tako je, da. Da. Ali mislim, ako ćemo samo umetnost, idemo gledamo beach soccer, znaš. Da. Mi imamo jedan paradoksalan faktor koji je kod nas zastupljen već godinama, to je da kada našim klubovima generalno, ne samo Crvenoj zvezdi, ne ide toliko dobro, stadioni budu puniji nego kada su neki veliki rezultati u pitanju i kada se igraju velike utakmice. Okej, ima tu priče i o skupim cenama karata, ima tu priče i ružno je vreme, zima je, ne mogu baš da vodim dete na stadion, sad ne znam šta će se desiti na tribinama i tako dalje, ali mi smo to sve davno ostavili za sobom. Pravimo neke velike rezultate na nivou srpskog fudbala i na nivou fudbalskog kluba Crvena zvezda, a opet ponekad se desi, pogotovo na prvenstvenim utakmicama, da je samo sever puna, da ostale tribine nisu ispunjene do poslednjeg mesta. Medijska neispraćenost je veliki problem, odnosno nepropraćenost, ne znam kako se tačno kaže. Ti si pokrenuo Zvezda TV sa svojim kolegama i to je divno i to tako mora da ide. Ali kako bi ljudi došli na stadion, oni moraju da znaju kad je prvenstvena utakmica, mora nešto da ih naloži, moraju da, znaš, nema mnogo lepih stvari u medijima, a mediji nam kroje dan jer smo svi u svojim telefonima. Svi znamo šta je bilo u Zadruzi i kome je otkinuta ruka i ko je šta ukrao. Ne znamo kad su prvenstvena utakmica. Ja nekad ne znam, čovječe, kad je prvenstvena utakmica. Zašto? Zato što nije ispraćeno. A i kada znam, ponekad ja potpadnem pod onu priču, vrate, naša liga je ovaka, neka, nemam pojma, i tako dalje. Pazi, jako i zaista volim Zvezdu. Šta tek onda onaj običan narod koji ima mnogo više, odnosno, pardon, mnogo drugačije muke nego ja. Znaš, nije njima Zvezda ni neka pamet. Ali morat ću da te zamolim odmah posle emisije da skineš aplikaciju fudbalskog kluba Crvena zvezda i da dozvoliš push notifikacije, onda ćeš sigurno znati šta se kad dešava. Mamre, nije mi updateovan. Nije mi updateovan, imam. Ti si se bavio sportom i izuzetno si atletski građan i mogu da kažem... Još uvek da, ali vidiš, malo sad je to već... Ali si ova sportski, nova serija... Sportski tip si, nije to strano za tebe i no. Uvek si bio onako i fit i voliš sport i generalno si prema tome nekako i vaspitan u fizičkoj kulturi, u kulturi zdravlja i odnosa prema sobstvenom telu i znaš šta znači profesionalni pristup sportu, naporan rad, ustati ujutro, otići na trening, istuširati se posle treninga, vratiti se kući. Nije čudo što su fudbaleri i drugi vrhunski sportisti plaćeni toliko koliko su plaćeni, jer generalno nas ljude sa ove strane
igrališta, to jest ljude sa tribine, ponekad bi možda i mrzelo da ustanemo na minusu i da odemo da istrčimo 100 krugova oko stadiona ili, ne znam, na plus 40 stepeni da se preznojimo 200 puta u toku utakmice. Nije to baš lako i lako je osuđivati, ali treba i čestitati na uspehu, na naporu. Ma, ljudi uopšte mislim da nemaju pravu perspektivu zato što su zaslepljeni sobstvenim problemima i nemaštinom. Fudbaler mora bude ovoliko plaćen. Zato što je fudbal ono što nas sve na kraju ono raduje, svi samo, znaš, fudbal je sport koji vlada svetom. Fudbaler mora toliko da bude plaćen. Zato što fudbaleru karijera ne traje do 80-te, nego do 33. 47. koje god. Znaš, i fudbaler je onaj koji biva, što smo malo prepričali, dizan u nebesa ukoliko je dobar ili ukoliko je igrao u dobro poklopljenim okolnostima, a bio je kakav god, ili je onaj koji je, vidi ga, to je onaj što je to uradio tad, to uradio tad. Nisu to lake stvari za glavu, pogotovo mladim ljudima. Znaš, ja imam sad, evo, još malo punim 25 godina i gledaj, dalje, mislim sam ja veoma, veoma zelen za neke stvari u životu. Danas je sa 25 godina u fudbalu mator, pečen igrač. Mislim, ne mator, ali dosta pečen i ulaziš u drugu polovinu. Da. Mislim, ne znam, volio bih da se malo digne svest o tome. Ne kažem ja sad kao da su fudbaleri neke, da sad moramo da se borimo za ljudska prava fudbalera, nego da, vrate, ljudi su nenormalni i potpuno i ne razumeju kroz pritiske kroz koje oni prolaze. E pa sad si otvorio na najbolji mogući način našu sljedeću temu. Ti kao bivši sportista, aktivni, a sada onako iz hobija. Polupasivni. Da. Znaš šta znači taj rad na sebi. Također kao umetnik, rad na sebi je jedan od ključnih stavki koje mora čovjek svakoga dana da se preispituje i primenjuje da bi uopšte sagledao sobstveni napredak. I onda, na primjer, odeš, imaš velike rezultate, poznat si širokoj javnosti, odeš u prodavnicu kao normalan čovjek, staviš kapuljaču na glavu, odeš da kupiš dve čokoladice ili ne znam šta, gazirani sok da se osvežiš i onda kasirka bude zaprepašćena jer te je videla u seriji. Da li to stvara tenziju, da li stvara neku, verovatno je prijatno u prvo vreme, a poslije toga počinje da biva malo nekako atakom na privatni život? Ne možeš normalne aktivnosti da obavljaš kao drugi ljudi. Nisam ja toliko poznat. Mislim, okej, znaju mene ljudi, jako je bila gledana ova jedna serija, ovo što sam radio vamo kod Ivana Ivanovića. Biće to sve, nadamo se, još jače, bolje i lepše, ali okej, dešava mi se naravno da ne mogu da izađem na ulicu. Nekad je dan takav da mi niko ne stane, to je nekad dan takav da mi 40-oro ljudi priđe. E, brate, možeš ti meni sad nešto tu da? Ili, e, može slika, ili, e, kako si divan, sine, ili tako dalje. To te iskonzumira. Nije to sad tenzija, niti atak na... Nego prosto daš se u to ako si ti normalan tip i ako nisi fuzonu, da važi, aj ćao. Onako, potrošite, čoveče. Danas, na primjer, sam eto, bio na snimanju u Indiji i eto, desilo mi se da mi par ljudi prišlo i sad ono, nije mi se desilo to, na primjer, 7 dana. I fazonu sam kao, kao, lepo mi je, ali ne zato što mi se to nije desilo 7 dana, nego zato što sam ja danas dobro raspoložen. Prosto, sve je od toga kakav mi je dan. Znaš, e sad zamisli, staviš se u kožu naših prvotimaca koji su odigrali dobru utakmicu, napravili su možda, na primjer, nerešen rezultat ili su pobedili sa jednim golom razlike, a primili možda jedan ili dva. Zato sam rekao, nisam baš toliko poznat. Znaš, ljudi su fudbaleri Crvene zvezde. Da. Šta je? E, sad zamisli, oni izađu posle, ne daj Bože, nekog Bayerna, Tottenhema ili lošeg rezultata u Ligi šampiona, koja je najveće evropsko takmičenje, gde samo 40-ak klubova i učestvuje najboljih iz ovog dela sveta, i onda ne može, na primjer, da izađe na ulicu 2 dana zato što ga svi živi proganjaju i kao, kako ste mogli da izgubite, ili ne znam, da. Mediji prave tenziju. Ima onih još gorih, kao, nemoj tako ozbiljno shvatati. Šta te boli ovo, zarađuješ pare, šta je to ozbiljno sad? Šta je to narod pustio, ovom druže pao mu plafon, čovječe.
Ali jeste. Mislim, nije uopšte jednostavno kad pogledaš kod tebe, ti možeš nešto da odglumiš i nekome se to sviđa ili ne. Tako je, ali tako ne može je. Da promeni. Ali nema lični odnos prema da. Tome u tolikoj meri koliko imaju navijači, znaš, ne kao navijači Crvene zvezde, nego navijači, znaš, on navija za tebe. Da, i što je... On možda... ti se da, on se da tom TV-u. Da. On uvaži svoje rituale. Možda je najinteresantnije od cele te priče što mi imamo puno ljudi koji su van profesionalnih tokova u fudbalu, a koji misle da se razumeju mnogo bolje nego ljudi koji se time bave. Svi smo selektori. Pa svi smo selektori, svi sve znamo. Evo ja sam selektor od 50 minuta sa ograđivanjima i tako dalje, ali vidiš, svima nam je to ovde. Svi smo mi selektori, znamo mi šta tu treba jer razumemo se iz naših polja gledišta jer mi to tako. Zašto samo ne gledamo fudbal? Ne može, brate, toliko nam je ovde. Mislim, ta medijska prepoznatljivost i pritisak ponekad umeju da budu vrlo konstruktivni, pre svega zbog širenja informacija o određenim važnim događajima koje nas čekaju, ali ponekad umeju da budu poprilično parališući za ceo tim koji mora nekako da izađe i pored svojih svih iskušenja koje ima na kraju mora da izađe kao pobednik. Zvezda je sigurno tim od koje se očekuje da uvek pobeđuje i da pravi najbolje i najveće moguće rezultate. Dotakli smo se malo teme, ali evo sad ti kao iz perspektive selektora, kakav je tvoj savjet za dalji tok sezone, za ovaj prolećni deo sezone i za novog šefa struke Dejana Stankovića. Nadam se da će on ovo gledati, da će možda neki od savjeta uvažiti s obzirom da imaš ekskluzivnu priliku da mu posavjetuješ nešto. Ubr, koji pritisak si mi nabio. Pa kako ja sad nešto kažem, čovječ? Šta su tvoje želje, evo, da olabavimo pritisak? Samo nek Deki Stanković bude Deki Stanković. I sve će bude kako treba. To je to. Ja imam iskreno dve novogodišnje želje za koje se nadam da će Deki Stanković u vidu novogodišnjeg Deda Mraza da mi ih ispuni, ali znaš kako, ako se priča o željama, ako ne ostanu tajna, možda se i ne ostvare. Pa u neka svrhu, ostanu, da, ovaj, u svrhu tajna toga. Tajna puta, iako ja znam tajnu, ali... Želim da Zvezdi bude sve najbolje u nastavku sezone i da izađemo sa nekim predivnim noćima i predivnim rezultatima. I naravno sa ispunjenim šampionskim ambicijama, kao i uvek. Vratio bih se još malo na neke velike utakmice, s obzirom da ti pasionirano pratiš i košarku, mislim i košarkaški klub Crvena zvezda. Pratim, ali ove sezone sam baš slab, zato što je dosta bilo odvratluka. I onda sam rešio da ne gledam bar neko vreme. Gledao sam par evroligaške utakmice, ali... Iz perspektive navijača ima to da zaista svaki drugi, treći dan se u sportskom smislu nešto dešava i da boje kluba mogu da se bodre i da se prate igrači na svim nivoima celog sportskog društva. Kada bismo to radili, onda bismo svaki dan imali priliku da odemo na neki sportski događaj. Dakle, mi zaista jesmo nacija koja živi za sport, koja se daje u sport, kao što si rekao, i koja se predaje svom klubu. Ta bezuslovna ljubav me interesuje. Kakav je tvoj utisak prema tome kad razmišljaš u perspektivi da ti kao neko ko je poprilično uticajan i na koga se mladi ugledaju, možeš da širiš priču o svom klubu van granica sebe lično, dakle van granica sebe kao samo jednog navijača na tribini. Neko će sigurno zbog Vlade Kovačevića sutra prelomiti da navija za Zvezdu. E, pa da, ta određenost je onako dosta jedan hrabar potez po tom pitanju. Znaš, zato što ti sad lomiš svoju publiku, tu ima i ovih, ali s druge strane ja bih uvek voleo da konstruktivnim sadržajima, punim sopstvene medije, kako to da nazovem. I volim da širim duh zvezdaštva. Ja, na primjer, imam tradiciju da sa mojim najboljim prijateljem svaki put kada igram utakmicu u Ligi šampiona se slikamo kod istog drveta ispred stadiona. I to smo učinili i u Pireju sada, iako neko drveta. Ali to, širenje duha zvezdaštva je ono što je na pravi način, što je mislim, najkonstruktivnije. Koji je to pravi način? To me interesuje. Iz tvoje perspektive, ja znam za sebe lično.
Za mene lično je ne omaložavati protivnika, ne omaložavati drugog, a držati se sebe i gledati svoja posla u tome i gledati najbolji interes za klub. Pa to je zvezdaštvo. To sam mislio. Mislio sam, pitaš me na način na koji širim, mislio sam da se nešto deveto pitao, nije ni važno. Prosto, ne znam, meni je neupitno to da me... Mene, na primjer, Partizan ne zanima. Imaš ljudi koji obožavaju kad Partizan izgubi, koji ga mrze, koji, ne znam, bilo što mene ne interesuje. Mene stvarno ne interesuje, nekako sam potpuno po tom pitanju, ćao. Nema velike zvezde bez velikog Partizana, apsolutno, ali nemam odnos prema tome. Jer kad bih ga imao, ja bih onda, po mom bar mišljenju, bio drugačiji zvezdaš nego što sam sad. Jednostavno, nema omalovažavanja ni prema kome, nema nikakvih, kako bih ih nazvao, pogrdnih momenata u svemu tome, samo bre zdravlje, sport zdravlje, pravoslavlje. kada već tako kažeš i iznosiš mišljenje javno koje stvarno jeste čestito i pošteno i iskreno, na tebi je velika odgovornost, velika privilegija da možeš da ga izneseš javno, da si u toj poziciji, ali velika odgovornost za sve što izgovoriš. Igrači fudbalskog kluba Crvena zvezda i svi koji čine fudbalski klub Crvena zvezda, reprezenti te sportske institucije, zapravo osjećaju to svakoga dana. Da su te crveno-bele boje nešto što je velika čast i privilegija, ali za sobom vuče i određeni broj obaveza i odgovornosti koje moraju da se ispoštuju kako na sportskom borilištu, tako i van njega. Ti kao ti imaš sijaset likova kroz koje si nas provukao u svojoj umetničkoj karijeri, u svojim angažmanima, koji nisu ti, nego su neki drugi ljudi sa drugim imenima i prezimenima, sa drugim identitetima. Koliko ti je teško da u kadru budeš neko drugi, a da van kadra budeš zapravo ono što jesi, sa svom odgovornošću koju imaš prema ljudima koji te vole i kojima si možda uzor? Pa u kadru je sve dozvoljeno, znaš, kada igraš, naravno. A kada si ti, onda moraš imati sve moguće ograde, što se tiče javnog momenta. Ne znam kako sad da ti ovo lepše formulišem. Ti meni deluješ kao neko ko je onako dečak iz kraja, jer ja tebe znam dugo. Normalan si, nije te slava mnogo poremetila i promenila u tom smislu. Možda ti je čak dala jedan dodatni pritisak u životu koji nisi očekivao, nisi ga želeo. Zato što ja na sve to gledam kao nešto konstruktivno. A to nije uvek nešto konstruktivno, već to, kažem ti, troši i menja, znaš. Uvek čovjek mora da ima odgovornost kada javno govori, kada se negde pojavi. Zato što ukoliko ima neku publiku, on mora da zna šta toj publici želi da poruči. I upravo zbog toga ja sad par puta i nabodem i ovo i ono, pa ti odgovorim na neki drugačiji način, zato što je jedno šta bih ja tebi privatno maku u mom ortaku na klupici rekao i šta bih ja poručio publici koja mene u ovom trenutku gleda. Znaš, ali prosto to je jedna, onako, desi se jedan tu disbalans, zato što je odgovornost nešto bez čega bismo svi bili učesnici zadruge. Tako da... A šta bi imao da poručiš navijačima Crvene zvezde kao novogodišnju želju ili neku pouku koju si ti izvukao iz godine koja je za nama, ne samo koja se tiče fudbala i sportskih događanja, nego generalno? Pa ne znam, ne volim da poručujem nikom ništa kao da sam ja neki mnogo veliki mudrac. Samo ljudi, budite istiniti, uživajte i da, opet budite istiniti, normalni, pošteni, čestiti, nemojte biti budale, nemojte... biti kao ja. Što se tiče Crvene zvezde? Što se tiče Crvene zvezde? Crvena zvezda će biti i ostati najveći klub sa ovih prostora i u sledećoj polusezoni ćemo biti fenomenalni i fantastični. Ja odbijam da budemo bilo šta što nije tako. Vlado, hvala ti veliko na gostovanju. Nadam se da si se osjećao prijatno u našem studiju i nadam se da ćeš doći ponovo kao gost da usrećimo naše navijače. Hvala tebi, Mačo, osjetio sam se veoma prijatno i mnogo ti hvala na čitavom ovom iskustvu i ne samo gostovanju. Dragi navijači Crvene zvezde,
Sa nama u studiju večeras je bio naš mladi, pretalentovani glumac Vladimir Kovačević, moj veliki prijatelj i izuzetna mi je bila čast da podelim studio sa njim.